Ćao svima, dobrodošli na Astro Detox. Moje ime Maja i danas pričamo o jednom tranzitu, to je konjunkcija Jupitera i Urana u znaku Pika. Tako da ću danas da objasnim ovaj tranzit. Ako ste novi na mom kanalu, zapratite me za još više ovakvog sadržaja gdje se bavimo evolutivnom astrologijom. I ono što ja uvijek naglašavam, vi ste ključni kad je vaša natalna karta u pitanju, to šta vi radite sa svojom energijom, sa svojim vremenom, sa svojim resursima, to je ono što kreira vaš život. U natalnoj karti nije zapisano kako mora da bude i to što je sve moguće, to nikako nije opravdanje za neko astrološko neznanje, tako da postoje stvari koje su za vas moguće, za nekog drugog nisu moguće. Isto tako postoje stvari koje za vas nisu moguće, a u nekoj drugoj natalnoj karti sa istim tim aspektima su moguće. Tako da nije istina da baš sve može da se desi svakome. I ono što je negdje ključno, da u astrologiji imamo pravila, ali naravno imamo i slobodnu volju. I ništa u prirodi nije napravljeno tako da je nepromenljivo, uvek se sve menja. I verujem da mnogi od vas dosta toga znaju o svojoj natalnoj karti, međutim ono što je ključni pokazatelj nivoa svesti je koliko mi u stvari to što znamo koristimo kao neko opravdanje da ostanemo tu gde jesmo, ili mi to koristimo da prevaziđemo sebe. Znači, danas ću pričati o ekstatičkoj svesti, ona je naravno povezana sa planetom Uran, jer Uran uvek najavljuje neko buđenje i on je otkriven 1781. godine i kao spoljna planeta treba mu 84 godine da napravi ceo krug u zodijaku. U Biku nam je od 2018. znači bit će tu do 2026. video o tome i tekst imate, šta znači Uran u Biku, kako on može da utiče na vas, kako da ga kanališete i naravno prema tome u kojoj kući i kad je retrogradan, znači to sve već možete da pronađete na mom sajtu. Jupiter nam je planeta koja treba 11-12 godina da prođe ceo zodijak, tako da Jupiter nam je bio u Biku. I neki od vas mogu da se sete šta se to dešavalo, šta su radili kada je Jupiter posljednji put bio u Biku tokom 2011. i 2012. godine. O tom imate video, znači Jupiter u Biku, možete da istražite šta to znači. Međutim, kada se ove dve planete spoje, znači što nije svakako često da se dešava, znači sada imamo u ovom znaku Bika, nećemo to imati 84 godine, tako da ovdje nam je u stvari srž lične ekspanzije i ona ide naravno kroz taj viši um, jer ekstatička svest nije nešto do čega se dolazi kroz patnju. To nije ono kao u spotu od Shade, No Ordinary Love, da ona onako trči i bukvalno se bori da preživi u toj nekoj ljubavi. Ne, to nije ekstatička svest. Ekstatička svest, kada pričamo o Uranu, pogotovo kada nam je tu i Jupiter, jeste put individuacije. I za neke od vas koji imaju aspekte sa ovim tranzitom, ovo jeste vrijeme kosmičkog buđenja i stvaranja novih uslova, jer znak Bika predstavlja uslove u mom životu, materijalne uslove, kako ja živim, koje su moje navike. To će podrazumevati da treba neke stvari da zaboravim, da treba da zaboravim možda neke ljude, one koji me nisu podržali, ali oni koji su me baš na taj način, ne podržavši me, inicirali da ja odem u nepoznato. Ekstatička svest je nevezivanje. To je ono kad postavite pitanje ko sam ja. I kad ta svest o sebi se ne pojavi kao reč, ona se pojavi kao osjećaj. Ekstatička svest nisu misli, nisu ni dela, to je jednostavno osjećaj. I ono što Uran sada radi sa Jupiterom, on želi da promućka vašu energiju, jer kod Urana uvijek imamo neku eksploziju, a Bik želi da se stvari smire. Međutim, jedini mir je kad vi krenete vašim putem. Znači, Uran priča o slobodi, ona je uvijek neokrotiva, ona je nesputana. Uran nam je oslobađanje, sve što je originalno, sve što je napredno, ali buđenje ekstatičke svesti za mnoge od vas i pogotovo od negde 2021. pa sve do leta 2023. bilo je vezano za to u kakvom stanju je bilo vaše srce.
S obzirom da u ranom u biku vlada Venera, ona nam je prošle godine bila retrogradna, imali smo karmičke čvorove na osi bik škorpija, tako da su mnogi u prethodnim godinama postali svesni blokade u srčanoj čakri. Neki su tu blokadu koju su osjećali u svom energetskom polju rješavali kroz neke kardio vežbe, kroz trčanje, vožnju bicikla itd. Neki su osjećali da ne mogu jasno da vide šta je to ono što treba da odluče, kojim putem treba da idu, šta treba da rade, zato što blokada srca, odnosno srčane čakre, to je sve povezano i sa suncem, onda se uvek odražava i na oči, jer u stvari Uran nam je povezan i sa trećim okom i Jupiter takođe, znači sa tim nekim šestim čulom. Ekstatička svest kaže sve je fenomenalno. Lepota ti je pred očima, znači zar je ne vidiš? Zar je ne vidiš u svakom danu? Ali ako mi imamo neke izazove sa suncem, pogotovo ako ste vi neko kome je trenutno Uran na suncu, znači ako imate sunce u znaku bika, onda Uran povećava probleme. Znači, ovaj tranzit može da se odrazi za neke od vas kao visokrvni pritisak, kao problemi sa očima, kao preosetljivost očiju, upravo znači, zbog kompjutera, znači svih tih uređaja koje koristite. Za neki od vas ovo može da se odrazi znači, kao nemogućnost da se poveže s ovom energijom, kao tenzija u donjem delu leđa, pogotovo ako imate naglašene fiksne znake, ili kao neki problemi na nivou kičmenog stuba. I također, s obzirom da Uran ponekad dovede do neke iznenadne upale, visoke temperature, preznojavanja, znači nije u svesti se uvek podiže kroz neku temperaturu. Tako da temperatura je uvek tu kada neke stvari počinjemo da vidimo i spoznajemo na neki drugi način, ali natalno sunce u vašoj natalnoj karti, jer sunce je uvek negde energija koja je potpuno drugačija od kvaliteta Urana, pa i samog Jupitera, ali sunce u natalnoj karti je vaša vitalna sila. Znači to je jedan životni impuls, to je energija vas kao osobe i to je taj neki kreativni princip u vašem životu. E sad, kako vi koristite tu vašu energiju sunca je nešto što sada kada imamo ovaj aspekt Urana i Jupitera će se pokazati u tom nekom nivou shvatanja života i to samo sunce, odnosno kako se vi sa njim nosite, se uvek pokazuje u tome koliko dajem sebi priliku da sijam, koliko sam otvorena da se povežem sa tim dahom života, koliko sam svesna sebe, svojih potreba i kako ja u stvari provodim svoje dane, jer to je sunce. Međutim, Uran ovde priča o nečemu da ovako više ne ide. Znači, stvari moraju da se pomere, oni moraju da idu na neki viši nivo. Za neke od vas, pogotovo znači, ako imate sunce u biku, može da se desi da Uran i Jupiter dovedu do nekih problema kada je u pitanju varenje, znači da vi otkrijete zbog ovog Urana u biku, znači da neka ishrana vama ne odgovara, znači mnogi su već, pogotovo ako imate još neke druge planete u znaku bika, već su promenili ishranu, mnogi od vas i to mi često spominjete, jer istina je da to što jedemo naravno da utiče na nas i to mi imate tekst, to ću da vam ostavim, baš vezano za Uran u biku i ishranu, ali u ovom trenutku je jako važno da osluškujete svoje fizičko telo. Jer ta energija Urana koja će proći, znači u ovim danima dok bude trajao ovaj tranzit, jeste idealno vreme da se zapitate šta mom telu treba. Možda mu treba neka toplina, možda mu treba upravo bolje varenje. Međutim, Uran bi bio, nisam u telu, negde sam u glavi. Međutim, ako vi dalje budete na taj način funkcionisali, vrlo verovatno da neće baš biti jasno u kom pravcu treba da se ide. Pogotovo vi koji imate slabo sunce, znači kad je slabo sunce, uvijek ćemo imati problem sa Uranom koji će da se izražava ili kao neka stagnacija, pad imuniteta, autoimune bolesti, slaba cirkulacija, sumnja u sebe, ponekad impotencija, znači kada imamo natalno Uran i sunce u aspektu, to znači ja moram da prođem kroz neko iskustvo. Kad prođem kroz to iskustvo, moj nivo svesti se menja. E sad, tranziti Urana na natalno sunce podrazumevaju neku tenziju uvek. To je obično neki konflikt, obično se dešava suprotno od željenog, jer
sunce je ono, jel, što želim, što mi je potrebno, da ja sijem blistam, onda Uran odjednom, znači, nešto se pojavilo iznenada. Vi koji ste se rodili sa aspektom Urana i sunce, ili vi koji prolazite aspekte sa natalnim suncem na ovaj transitni Uran, onda ono što se verovatno dešava, da u ovom trenutku postajete svesni nekog unutrašnjeg konflikta, što ste više njega svesni, on će manje morati da bude, jel, negde vidljiv iz polja. Ali obično ovaj transit može da se odrazi kao povećanje nivoa stresa, kao neki neuspesi, kao neke rane koje je u stvari zadobio vaš ego, i obično, znači, to može da bude neki problem sa ocem i sa mužem. Tako da ako je to nešto što je karakterisalo vaš život ili što vi imate prisutno u natalnoj karti, onda ovaj aspekt Urana i Jupitera omogućava da nešto što nisam znala dobro da uradim tada kada je Jupiter bio u biku, znači rekla sam kada je to, to smo objasnili na početku videa, onda ono što može da se desi je da sada na sve moguće načine život će da vam pokazuje kroz te neki povišeni nivo stresa da mora da dođe do promene. Znači, Uran u biku vas poziva da se pokažete fizički, da budete vidljivi. To podrazumeva da moram da prestanem stalno da napadam sebe. Ponekada to takođe sa Uranom u biku podrazumeva da neko izgubi neki novac, da mora da odustane od nečeg, da se negde zaglavio, da doživljava burnout, totalni energetski kolaps, da teško može nešto da materializuje. To sve može sada da se dešava, ali Uran u tranzitima sam po sebi, on pokazuje na koji način se mi nosimo sa tom energijom novog. Znači, neko od vas nema u natalnoj karti naglašen Uran i onda će mu ova energija biti reže da se na nju konektuje. Za neke od vas ova energija je prilično uobičajena, tako da možda nećete osetiti neku drastičnu razliku. Ali ono što može da se desi, da sada se pojave neke iznenadne situacije. Sa Uranom u biku do rešenja se ne dolazi mozganjem. Ne dolazi se tako što ću da radim istu stvar, da uvek idem na posao istim putem, uvek doručkam istu stvar, uvek provodim večer na isti način, slušam istu muziku. Znači, ovdje se traži iskorak u nešto što niste nikada vratili. To je vama za 2011. kad se vratite u tu godinu i probajte zaista da se vratite u nju, to vama tada nije bilo moguće. Znači, Uran nekad predstavlja raskid sa nekom jako lošom navikom, a sada mogu to da pustim. Ranije me to kontrolisalo, kontrolisali su mi neki porivi, neka navika, da nešto moram da konzumiram. Mislim, možda neko pije hektolitre kafe ili i ne može da živi bez slatkiša. Sad odjednom osoba potpuno, znači to se samo desi, znači Uran je iznenadni klik i vi skapirate, pa meni više kafa ne prija. To što sam novac trošila na to i to više mi potpuno ništa ne znači. I ja mogu da održim to neko energetsko stanje bez svih tih spodnjih radnji. Neki od vas će u ovom periodu zaključiti na koji način su zaista trošili novac. Deluje da se ta jedna nova ličnost sada rađa na nivou kolektivne svesti. Naravno, bik je uporan znak, tako da loše navike odolevaju jako, jako dugo. I neki od vas će do poslednjeg momenta da se drže za neku lošu naviku. Ali ovo je idealno vreme, pogotovo, znači, kad nam krajem aprila i retrogradni Merkur završi taj svoj ciklus i kako on bude u maju mesecu prešao u znak bika, vreme da formirate nove stavove, da se otvorite za novu mentalnu realnost i da vidite sebe pre svega i u svojoj porodici, znači u jednom novom okruženju, tako da to okruženje više ne mora konstantno da prolazi kroz neke konflikte. Uran u biku u stvari vlada Plutonom u Vodoliji, pre svega tako što ćemo da ojačamo ili da oslabimo te neke naše navike, znači sad zavisi od toga da li su one dobre ili loše, ali za neki od vas ove vreme da po prvi put osvestite šta se to dešava sa njihovim unutrašnjim detetom, da li to unutrašnje dete sve vreme traži pažnju, možda mi to ne vidimo. Za neki od vas to može da bude moment, naročito ako vam je poznak u biku i ako vam je Uran sada baš prešao ascendent ili u prvoj kući, da vi prosto imate potrebu da svojoj okolini, svom okruženju kažete, ej, ovo sam ja.
ne moram više ništa specijalno da radim da te privučem, da ti uđeš u moj život ili da se zainteresuješ za mene, šta god. Meni je moja pažnja na onome šta ja jesam, a ne na onome šta si ti. Jupiter, konjunkciju Uran je idealno vreme da naučite šta je to samoregulacija i da se zapitate da li, pogotovo ako imate planetu u fiksnim znacima, da li vaše sunce traži pažnju kroz to da, na primjer, stalno šalje neke poruke, zove nekog, da li stalno kroz online svet komunikaciju na društvenim mrežama traži da bude prihvaćeno, da bude lajkovano, da bude odobreno. Znači, tu definitivno onda nema nikakve ekstatičke svesti, jer ako je sunce nesigurno, a to je ponekad slučaj sa suncem u Vagi i Vodoliji, onda može da se dešava da mi pronađemo beskrajne kompenzatorne aktivnosti. Ako je sunce u šestoj kući, osmoj, u dvanestoj, deluje da nikad nismo zadovoljni onim što smo postigli, pa čak i u desetoj kući, i da stalno nam treba to neko odobravanje, taj neki feedback naše okoline. Ali znači, vaše sunce određuje vaš život. I vi svoj život možete da živite u konstantnoj ekstazi. Ili možete da živite u njenoj negaciji, jer ona svakako postoji. Znači, samo je pitanje da li možemo da se podignemo na taj nivo Urana. E sad, da li moje sunce sija? Kad sija, to znači da sam ja usmerena na sebe. Znači, znak bika nas uči samodovoljnosti. Mogu sama da preživim, mogu da se oslonim na sebe. Usmerena sam na sebe. Mogu da održim sebe u određenom energetskom stanju, u određenom raspoloženju. I umem sebi da pomognem. Ali to ne znači, e sad ću sve vrijeme da budem srećna. Ne, bit ću to što jesam. I osjećat ću se tako kako se osjećam. Znači, Uran u biku, zajedno sa Jupiterom u biku, kaže uživaj. Budi kreativan. Uživaj u senzualnom dodiru. Uživaj u fizičkom zadovoljstvu. Uživaj u čulima. Uživaj u hrani. Uživaj u kretanju fizičkog tela. Uživaj u dodiru, uživaj u mirisima, uživaj da oblačiš odeću koja je od kvalitetnog materijala, uživaj u zdravoj hrani. Ali zdrava hrana ne mora da bude dosadna, znači ne mora da bude lišena svega onog što vi volite. Jer nekad zdrava hrana u stvari nema veze sa samom vrstom hrane, nego sa količinom i načinom konzumiranja, ali za mnoge od vas ovaj tranzit, on jeste kratak i neki ga već osjećaju, znači on maltene se osjeća ceo april. Ali to je to ključno pitanje, koliko sam ja slobodna. Ako smatram da moj život nije zanimljiv, ako mi je dosadno, ako uvek želim da imam nešto novo, najnovije, najbolje, najveće, onda je vrlo verovatno da me sve te materijalne prilike i neprilike koče i sprečavaju. Sad, moje pitanje za vas je, bilo bi lepo da mi ostavite u komentaru, ko vas koči ili šta vas koči, šta vas usporava, jer Uran je jako brz. A znak bika, on onako, pa ipak ne može tako brzo da potrči, a pogotovo ne može da poleti. Međutim, može da se podigne na tu vibraciju kada osvesti tu neku svoju jedinstvenost, da kada osvesti da postoji nešto fenomenalno u vama, da postoji taj briljantni um, to nešto genijalno, nešto što je otvoreno za radikalne ideje. Ovo je vrijeme da vi malo više preispitate pravila u svom životu koja treba da nastavite da poštujete. Možda su vam potrebna neka nova pravila, možda vama samo treba da prekršite neka stara pravila. Jer Uran ne voli običaje, bik ih obožava, bik živi od navika, ali da li sam rođena da pratim nešto što nije moja primarna energija ili mogu da budem dovoljno hrabra da se potpuno otkačim i da se podignem na nivo svesnog uzdizanja. Energija znaka bika su resursi, novac, vrednosti, ali Uran nas pita, šta je stvarno moje? Pa,
Stvarno vaše je vaša unutrašnja snaga, vaša rezilijentnost, vaše telo. Ali, da li postoji nešto na što ste se vi toliko navikli, u čemu vam je toliko ugodno da to blokira svaki vaš dalji rast? I telo će vam sada jasno pokazati. I u stvari, svi mi sada kolektivno sa Uranom u biku prolazimo kroz isti proces, jer Uran uvek govori o povezanosti na nivou čovečanstva. I Uran je uvek u vašoj natalnoj karti u svakom tranzitu tu da vi rastete, da se oslobodite starih šema ponašanja, da živite autentično. I sada treba ići u nepoznato, treba probati. Da biste se probudili, potrebna je neka promena. Jer Uran je u ovom znaku 2018. Znači, šta vas je naučio? Kako vi možete da prigrlite ovu energiju? Jer Uran podiže nivo svesti svakako. Ali da li je Sunce u svađi sa Uranom ili ne, pogotovo ako vi imate naglašenu energiju znaka Lava, može da se desi da vi sada pokušavate nešto što jednostavno nije vaša priča i da će telo jasno odbijati da se upusti u taj proces. Ili recimo vi koji trenutno prolazite, znači, kvadrat tog Urana na vaše natalne planete, recimo na podznak, na Sunce, ili da imate planetu koja je vladar vašeg Sunce ascendenta koji je u kvadratu sa ovim Uranom, to može da znači da će morati da dođe do neke situacije kada deluje da će sve da nestane, da će požar da zahvati sve ono što ste vi godinama gradili. Aktivacija ekstatičke svesti uvek ide kroz vatru, uopšte transformacija svesti ide kroz toplotu, to su nam svi ti alhemijski procesi. Međutim, znak bika je fiksni znak, što znači da on vrlo postojan, ali ta toplota koju trenutno, koju ćemo imati kada se Uran i Jupiter spoje, ona će želiti nešto da modifikuje. Tako da neki od vas već osjećaju da ova energija prolazi kroz njihov kičmeni stup, jer ovo jeste kundalini buđenje i ono uvek ide uz kičmu. I uopšte Sunce, planetu znaku Lava, znači to je sve vezano za leđa. Tako da ako ste vi neko koji ima probleme sa kičmenim stubom, to je uvek pokazatelj neke blokade na nivou svesti i tu blokadu možemo da iscelimo i odblokiramo tako što ćemo raditi na čakrama. Za to već imate video u sklopu membershipa. Zato u stvari, znači kada pričamo o tom znaku Lava i Suncu, jer je to energija suprotna od Urana, onda obično, znači, možemo na tom nekom fizičkom nivou, jer sve energije u vašoj natalnoj karti, one su fizički vidljive u vašem telu, a telo je uvek negde pokazatelj svesti, tako da onda ćemo imati osobu, recimo, koja ima pognuta ramena, koja ima krbovo držanje, neku deformaciju kičme, tako nešto uvek na fizičkom nivou pokazuje da energija istinski ne može da ide, jer prosto ako je put blokiran, onda energija je zaglavljena i ona ostaje. Znači, ona može da bude vrlo snažna i moćna na tom nekom mestu, ali ona se ne podiže potpuno do sedme čakre i do viših energetskih centara. Tako da u ovom trenutku, znači, najviše blokada je na nivou srčane čakre i na nivou grlene čakre i onda to blokira, znači, taj pristup, odnosno stepenište za šestu čakru, odnosno treće oko. Jer Uran uvek sarađuje sa Saturnom, znači Uran sada pokušava nešto da aktivira u vašem životu, dok Saturn istovremeno pokušava nešto da rekonstruiše što je duže vreme bilo negativno. I pošto Uran vlada znakom Vodolije, znak Vodolije je vezan za talase, tako da ova energija, znači osim što će se osjećati u kičmi, neki od vas zaista će moći da osjeti tu neku veću fluidnost kičmenog stuba, ali opet, znači, ako tu postoje neke blokade, vrlo verovatno, onda, znači, na tom nivou vratnog dela, vratnih pršnjenova, da može da se pojavi neka rigidnost tijela, tako da dobro da u ovom periodu radite fizičke vežbe i uopšte, znači, vežbe za retrogradni Merkur, to imate u sklopu
Phoenix Rising dela drugog nivoa membershipa, tako da to možete da radite sa mnom. Ali šta su rizici ovog tranzita? Znači, on iako omogućava da mi potpuno drugačije vidimo svoj život i da potpuno drugačije krenemo da živimo svoj život, on nosi sa sobom neke rizike. Znači, to može da bude rizik od ulaganja novca u nešto što neće baš dobro da se isplati. Može da se tiče situacija da prokockamo sve ono što smo imali, da se kladimo sa nekim pa da iskupimo. Znači, to mogu da budu neke navike koje istovremeno sve vreme tokom našeg života su dovodile do tih situacija da se mi kockamo u stvari sa svojim zdravljem, sa svojim resursima, sa svojim ljubavnim, seksualnim životom. Naravno, ovaj tranzit se potpuno drugačije doživljava prema vašem uzrastu, tako da nekad je to u nekom starijem uzrastu da osoba radi nešto što definitivno nije primereno njenim godinama i da ona može da se dovede u neku rizičnu situaciju, jer u principu i Jupiter i Uran oni vole, znači te neke situacije koje prozumevaju sve novo, nepoznato, vole tu neku igru života, ali istina je da uživanje ima evolutivnu funkciju. Znači, ako vi imate planete koje su recimo u devici, jarcu, ribama, raku, i da ako imate slab znak sunca, ili ako imate dosta planeta sada u lavu, koji baš imaju kvadrat sa ovim tranzitom, onda bi trebalo da se zapitate da li se osjećam srećna. Onda je ovo vreme da malo više povedete računa o sebi i svom zdravlju. Neko me je nedavno pitao u nekom komentaru da li tranzit Jupitera na Sunce donosi srećne okolnosti. Ono što u stvari Jupiter donosi jeste da vi osjetite da imate podršku. Vi uvek imate podršku univerzuma, samo što većina nas kroz navike koje ima ne podržava sebe, znači to su osnovne navike, šta jedem, koliko se krećem, koliko spavam, šta radim da mi bude prijatno. U aspektu sa Uranom, ovo je vreme da aktiviramo entuzijazam, da živimo istinski. Znači, ovaj aspekt će tražiti da se suočimo sa nečim ako nas je to kočilo sve ove godine. Znači, neki od vas su zakočeni poslednjih 50 godina života. Neki samo poslednjih 11 ili možda 15 godina. Ali ovo je vreme da se suočite sa time. Uran kaže, uradi ono što nisi nikad mislio da ćeš moći da uradiš. Upusti se u avanturu. Daj sebi priliku da doživiš neko potpuno novo iskustvo. Neki bikovi imaju Jupiter u solaru, znači za ovu godinu. Neki su imali Jupiter u solaru, znači iz prošlog, tako da im se ovo sada završava. Opet zavisi koji je stepen bika, tako da neko završava taj solar, a neko će imati u ovom novom. Ali svakako vi, znači koji ste posljednja dekada znaka bika, onda ovo može da bude jedan novi ciklus ekspanzije za vas. Ali naravno sve u okviru Saturna, jer moramo da vidimo šta radi Saturn u vašoj natalnoj karti i aspekte koje u ovom trenutku pravi. Tako da ako u ovom trenutku vi prolazite Uran opozicija ili kvadrat sa vašim natalnim planetama, vreme je da napravite neku ispravku na svom životnom putu. Moguće da ćete osjećati pritisak, ali nek vas taj pritisak motiviše da nešto preduzmete. Jupiter je još u maju mesecu u znaku bika, nakon toga će preći u vazdušni znak, u znak blizanaca, svakako ćemo o tome pričati, ali znači, iz zemljane energije koja je praktična, gde je bilo potrebno i gde smo od prošle godine imali priliku da naučimo da se oslonimo na sebe, da uživamo u čulima, da uživamo u prirodi, imat ćemo tu promenu u vazdušni znak. A vazdušni znak Jupitera će reći, pa sada je prilika da se proba nešto novo. Sada je prilika da budem više fizički aktivna, jer entuzijazam i ekstatička svest svakako idu uz bolju fizičku formu. Tako da iskoristite ovaj period da komunicirate sa novim ljudima, da razmislite koji bi to bili budući ciljevi koje ćete tokom leta da ostvarite ili sa kojima ćete krenuti tokom leta. Neka ovo bude vreme da vidite da vaš život toliko puno novih prilika pruža, ali ako nešto budete izabrali, neka to bude ono što istinski želite. Ovaj aspekt je sada i ovo jeste prilika da vaš život na jednom materijalnom, opipljivom nivou dobije ono što ste od uvek želeli.
Mislili ste da to treba neko drugi da vam da, da vam to neko drugi obezbedi, a u stvari mnogi od vas će sada shvatiti da su to što su oduvek tražili sve vreme imali u sebi, jer ekstatička svest je u stvari život u bojama. Život koji ima poseban ritam, to je vaš ritam. I nadam se da će vas ovaj video inspirisati. Koliko god čudan bio vaš ritam, da ipak krenete da plešete tu svoju životnu priču. Moje ime je Maja, hvala vam što ste bili sa mnom tokom ovog videa, hvala što pratite moj kanal i mi se uskoro čujemo i vidimo u nekom sledećem videu. Hvala vam!